Poštovani gledalci, dobroveče, srdačan pozdrav iz studija televizije Duga. Evo nas u još jednom izdanju, 22. po redu emisije Naš gost. Večeras imam čast da ugostim dva gosta, jednog prelepog gosta i jednog gosta koji je legenda novosadske muzike. A pored mene sedi gospođica Vanja Toksik, vlasnik Harizma Dance Studija. Vanja, dobroveče i dobrodošla. Dobroveče, bolje vas našla. Hvala što si se odazvala. Tu je i gospodin Zlatko Griva. Zlatko, dobroveče i dobrodošla. Dobroveče i pozdrav svim gledalcima Duge. Još jednom vam se zahvaljujem što ste se odazvali, što ste odvojili vreme da budete gosti u ovoj našoj emisiji. Poštovani gledalci, ukoliko želite da se uključite u program i postavite pitanje Vanji ili Zlatku, možete to na telefon 041 411 196. Pa da krenemo redom. Dama ima prednost. Vanja, vas bih pitao, ova vaša Harizma Dance Studio, odnosno Harizma Dance Studio. Čime se bavi, koji je vaš program, kakav vam je plan? Pretpostavljam da se radi o nekoj igri. Pa malo na tu temu da kažete kako je došlo do Harizme, kako je došlo do Toksika i tako dalje. Da, Harizma Dance Studio postoji 3 godine, a Vanja Toksik postoji godinu dana. Harizma Dance Studio se bavi isključivo MTV plesom i trenutno smo dosta traženi po tome, jer to je ples koji se radi samo u Americi. To je ono što gledamo sve velike svetske zvezde, Madonna, Britney Spears. E, to mi radimo i svi đaci koji su kod nas u Harizma Dance Studio su zadovoljni tim plesom. Jednostavno, trenutno smo popularni po tom stilu. Neki planovi za budućnost jeste da sada trenutno radimo na snimanju show programa koji će uskoro biti prikazan na svim našim televizijama i nadam se stvarno da će se publici dosta svideti. Hvala Vanja, ja sam ubeđen, dragi gledalci, da će vam se svideti ovo što Vanja najavljuje, a ubeđen sam da se svidjelo ovo što ste imali prilike da vidite u prethodnim nekim emisijama televizije Duga, naime kada je bio izbor Miss Karlovačkog bisera, kada je bio novogodišnji program sniman u restoranu Pogled na Ribarskom ostrovu, imali ste priliku da vidite grupu Toksik i da vidite kako to Dance Studio radi. Za Vanju, nažalost, nisam stigao da napišem ništa, ali tu je i Zlatko, ja ću sada malo da se igram pesnika pa ću da kažem, ja vidjeh konja lagano kasa, na njemu deva nagado pasa, rumene breskve kosa pokriva, bože dal kosa il Zlatko Griva. Zlatko, otkud Griva naziv grupi? Prvo, zahvaljujem se na ovako lepim stihovima. Vidim da ovde nas ima više talentovani nego... Tako da našem zanatu preti oštra konkurencija. Pa ovako, otkud naziv Griva? Pa ne znam, Griva je bilo neki simbol neke slobode, neke divljine, da tako kažem. Pa, ja sam imao otprilike utisak da naša muzika upravo treba to da predstavlja. I Griva je u stvari bila neki najbolji opis onoga što sam ja imao u glavi, a onda na kraju krajeva oslužila me kosa, pa sam ono mogao da održim ubedljivo da stojim iza te ideje. Hvala lepo. Poštovani gledalci, još jednom vas podsjećam, 041 411 196. Slobodno se obratite našim gostima ukoliko želite nešto da ih pitate. A da bismo malo popravili ovu atmosferu, ja bih zamolio da pogledamo jednu pesmu u izvedbi grupe Griva. Pesma je Vojvodina, ako se ne varam, mislim da je to sljedeći prilog. Samo trenutak pre nego što krenemo sa spotom, kako je nastala ova pesma? Pa, dosta često to me pitaju kako, odakle mi ideje, onda ja kažem da su uglavnom sve autobiografske, odnosno čovjek traži u svom okruženju i od svoje dožive pokuša da prebaci u stihove i onda posle u melodije. Došla je zaista spontano i opisala je jednu, recimo, situaciju koja je bila vrlo interesantna i na kraju kraja oslikala, recimo, Vojvodinu kao pejsaž. Hvala lepo. Molim iz režije prilog broj 1, pesma Vojvodina i grupa. We'll be right back.
Evo, poštovani gledalci, videli ste u ravnoj Vojvodini, ako zagusti i zapuca, ovdje si glava, nemaš gdje da se skloniš. No, dosta je bilo grajanja, nastupa Toksik Vanja. Jo, super. Toksik Vanja, vi se bavite ovim, kako se to zove, MTV Ples. Da. Objasnili ste malo pre šta je to MTV Ples. Vi imat ćemo prilike, poštovani gledalci, da vidimo i video snimak, kako to izgleda. Kako treba da izgledaju i čime treba da se bave devojke koje se bave tim plesom kojim se vi bavite? Kako one treba da žive da bi tako izgledale? Treba lepo da izgledaju. Prvenstveno je bitna igra, ali zatim je bitan izgled, fizički izgled. Treba da drže do ishrane, da drže do sebe, jer i bolje će se osjećati i bolje će igrati i sve jedno. Samo treba da budu lepe, negovane, da imaju treninge svaki dan. Ne mora baš svaki dan, mogu i svaki drugi, ali ja polazim od sebe, ja treniram svaki dan. I jednostavno zadovoljna sam svojim izgledom, idu kilogrami, spadaju treniranjem, zdravom ishranom i stvarno dolazi se do nekog savršenstva i do zadovoljstva, bukvalno. I devojke stvarno sve u mojoj grupi su lepe i zgodne i nastojim da to održim i da to bude u budućnosti tako. Koliko ima devojaka u vašoj grupi? Pa ima dosta. Imamo profesionalce kojih ima 5 do 7 i imamo početnike kojih ima dosta. Tako da sve zavisi, mi stalno pravimo upis u naš plesni studio i tako da uvek imamo upis, uvek imamo početnike i imamo i profesionalce, tako da, ali zna se ko gde kako ide i tako da neke devojke koje igraju u početnoj ekipi, posle se prebacuju u profesionalce, sve zavisi od godina igranja i od toga koliko one mogu da dostignu. Hoćete biti ljubazni da odgovorite, da li je tu bitna neka starosna dob i koje je najbolje vreme za devojke ili devojčice koje bi želele da se bave tim čime se vi bavite? Koje je najbolje vreme, odnosno uzrasna doba za početak? Pa, kod mene je upis od 15 godina, imamo jednu malu stvari od 12 godina, od tu nekih 13-14 godina pa nadalje, jer sa dečicom ne radim. To je neko doba koje ja upisujem u moj plesni studio, ali inače da bi se počinjalo i da bi se dosta bavilo plesu, da bi to bilo kvalitetno, ja imam iza sebe 10 godina rada. Tako da igrala sam po raznim klubovima ovdje u Novom Sadu i dostigla sam taj neki vrhunac i naravno igrala sam i kod Đoganija i stvarno kada sam dostigla tog nekog vrhunca onda sam otvorila svoj plesni studio. I stvarno me to ispunjava i preporučila bih svim devojkama da, koje žele da se bave da krenu što pre. Ali nema, mogu da krenu i devojke od 22 godine. Samo kažem, za takav neki posao i nešto trebalo bi da se krene ranije, bar od nekih 10 godina, tako. Ako postoji volja, nikad nije kasno, ali važno je krenuti što ranije. Tačno, yes. Tačno. Hvala, Vanja. Zlatko, tebe sam htio da pitam, moram da uzmem papir, ima toga mnogo pa ne mogu da popamtim. Ti si snimio, koliko ja znam, imam informaciju, 14 nosača zvuka, 14 ploča ili diskova ili kaseta, kako se zove već šta je kad da. Bilo. Da. Obzirom da se dugo baviš tim, bilo je tu i ploča i kaseta i CD-ova, od čega imaš 4 zlatne ploče. Da. To je popriličan uspeh ovako karijerski. Šta znače tebi te 4 zlatne ploče? Da li to donosi neka priznanja materijalna ili neka duhovna, duševna priznanja ili priznanja u svetu tvojih kolega i uopšte ovako u umetnosti? Prvo, ja sam u muziku ušao bez ambicije da pravim neke uspehe. Više sam iz ubeđenja, iz nekog mog ličnog stava i osjećaja da kroz muziku se izražavam. A uspesi u svakom slučaju i zlatne ploče su priznanje da to što radiš da je vredno truda. Ja sam dosta snimio, ali ako se pogleda koliko godina sam radio, onda to i nije neki veliki opus. Možda je moglo biti i više, ali budući da u doba kada sam počinio, znači kad su postale gramofonske ploče, kad su one bile glavne nosač zvuka, onda nije, hiperprodukcija nije bila aktuelna, nego je, budući da autor je dozvoljavao sebi slobodu, da može da radi svake 2, 3 ili 4 godine. Ja sam otprilike u proseku radio na 3-4 godine po jedan nosač zvuka i to je bio jedan dobar tempo sa kojim sam ja mogao da budem zadovoljan. Pa sad to na 3-4 godine po jedan nosač zvuka, ako to pomnožimo sa 14, koliko to ti imaš godina? Dobro. Ba, naravno. Bilo je to malo češće. Pa neki put je bilo žešće, da. Dešavalo se u stvari do nekim periodima
se zaređa ploča za pločom u razmaku od nekih desetak meseci, ali to je u momentu kad je Griva bila ono baš u topu, onda je jednostavno diskografske kuće su zahtevale brza izdanja, što je za mene predstavljalo opet neki teret, jer tada nisam posjedao taj kapacitet da mogu tako brzo da izbacim nove ploče, a tržište je tražilo. I onda sam se usuočio u stvari kako tržište funkcioniše, da tu umetnost već malo ono bude na drugom mestu. Mora se veština zanata zaista izučiti. Ja sam sve ove godine učio zanat i sam se sad dostigao sad jednu zrelost i da bi sad mogao da počnem od početka. Ali čovjek, ono što kaže narodna poslovica, uči dok je živ i opet ne nauči sve što bi trebalo da nauči. Da ne kažem ono kako zvuči u stvari ta poslovica. No, svega će biti, ali nas više neće biti. To bi trebalo da bude sljedeći prilog pesma. Svega će biti, ali nas nikada više. Pa molim režiju, prilog broj 2, pesmu Sve će biti, ali nas nikad više. Da čujemo grupu Griva. Posle kiše želeo sam da ti ruku pružim, al rekla si da ne trebam ti više i da ne želiš da te ljubim. Shvatit ćeš jednom prolaze dani, da je glupo, al ne vredi, i poželit ćeš da ostanemo sami. Naše sreći paklu povedi, ti kao da nemaš više znanja, se boriš jer prešto se diše i uvek isto kažeš svega će biti, al nas nikad više. Svega će biti, al
nas nikad više. Dragi gledalci, imali smo prilike da vidimo još jedan spot Grive. Ovo je bio humanitarni koncert, čini mi se, pre 2-3 godine, povodom neke izgradnje donacije dečje bolnice da, u Novom Sadu. Vi ste nastupali na tom humanitarnom koncertu. Koje je još pored vas tu nastupao? Pa to je u stvari, to je baš koncert Grive. U studiju M. Da, u studiju M, koncert Grive. S tim što ja sam iskoristio priliku, pa pozvao sam nekih 20-ak i nešto. 24-25 gostiju novosadskih muzičara. Tako da je tu prošlo, uglavnom oni ljudi sa kojima sam ja najviše radio i koji su ostavili trag na novosadskoj rock sceni. Hvala Zlatko. Vanja, vi ste malo pre rekli da kod vas mogu da igraju zgodne, mlade, lepe devojke. Šta je sa ovim punačkim devojkama i kako one mogu da prođu u postavljaju? Naravno, to smo zaboravili da kažemo, i punije devojke mogu da igraju. Kod mene se dostiže do te neke željene kilaže za nekih mesec dana. Su koreografije toliko zahtevne i toliko naporne da za mesec dana devojka koja je imala više kilograma skine i to i bude stvarno u top formi. Dobro, ne mora sada, eto, neka i dva meseca, ali stvarno se dostiže do željene kilaže. Eto, na primjer, i taj show program što spremamo, tu imamo 9 koreografija, uključujući naravno i početnu grupu. I stvarno su koreografije jako i teške i naporne i zahtevne, to će gledalci imati priliku da vide. Tako da stvarno dostižete do dobre željene kilaže. Šta nam obećavate? Kada ćemo imati prilike da uživamo u tom novom show programu? Pa uskoro. Nadam se za jedno, kad znači? Mesec dana, najkasnije mesec dana. Da, bit će zaista zanimljivo. Mi ćemo se potruditi da dođemo, da uzmemo ekskluzivu, da snimimo to, pa da našim gledalcima pružimo zadovoljstvo koje ih očekuje upravo sada, jer upravo sada ćemo pogledati jedan baš igrački video spot. Da. Molim režiju da pusti sljedeći prilog, da vidimo kako Vanja Toksik to radi. Understand me, I really don't know the dip about my sister.
against the music. It's just me and me. Yeah, come on. Let's go! Something to show ya. Sexy lady, I'd rather see you bare your soul. If you think you're so hot, better show me what you got. All my people in the crowd, let me see you dance. Come on, Britney, lose control. Watch you take it down. Evo nas ponovo u studiju, poštovani gledaoci. Podsjećam vas, ukoliko želite da se uključite u program i postavite pitanje nekom od mojih gostiju večeras, telefon je 041 411 196. Slobodno se obratite i pitajte šta vas zanima. A ja ću moju gošću da pitam, ovo je bila Harizma Dance, vidjeli ste kako oni to rade. Vanja, koliko je vremena potrebno i koliko je u stvari ovo naporno i teško i koliko je vremena potrebno da bi se moglo ovako igrati? Pa ova koreografija što smo sada vidjeli u trajanju od 5 minuta, jako je naporno, ali postizanjem kondicije, sad sve zavisi kako kome treba, nekome treba mjesec dana, nekome 2, 3, 4, 5, ali postizanjem dobre kondicije onda više nije toliko teško, jer kada se uđe u fazon, onda je to bukvalno nije teško, ali izgleda naravno, ja se umorim kad gledam. ali... Verujem da se mnogi gledaoci umore, pogotovo muška populacija da se umori kad gleda. Ja mislim da bi izdržao 10 sekundi recimo tom tempu. I 10 bi bilo puno. Vanja, htio sam još nešto da vas pitam. Ove devojke koje igraju u vašoj školi u tom Toksiku, kako se zove već? Karizma Dance. Karizma Dance. Svi smo postali Toksik. Pa znate šta, vi ste Vanja Toksik, Vanja Harizma, sad ja ne znam kako da Harizma, pa tu se malo pogubim. Uglavnom, vi ste u pitanju. Šta njih očekuje u perspektivi, u budućnosti? Kakvi su njihovi izgledi da postignu neke rezultate u širim razmjerama? Pa izgledi su to da idemo i na takmičenja. Osvajali smo dosta zlatnih, srebrnih i bronzanih medalja i na državnim prvenstvima i na otvorenom prvenstvu i na evropskom takmičenju smo osvajali u Austriji ove godine, prošle godine, izvinjavam se, imamo treće, četvrto mesto. Ovdje na državnom prvenstvu prošle godine smo osvojili, baš ova grupa osvojila je prvo mesto, jako smo zadovoljni, stvarno napredujemo dosta i tako da devojke koje se upišu mogu očekivati da idu na takmičenja. Znači i pored toga što radimo znači, na televizijama, što se bavimo snimanjem spotova, show programa, mogu očekivati naravno da idu i na takmičenja i ja mislim da je to lepo, korisno i da ljudi, devojke koje to vole da će da dođu da se upišu naravno. Da li imate evidenciju na koliko ste takmičenja bili i koliko ste nagrada osvojili? Ja imam neke podatke tu, ne znam koliko su tačni, ali bolje da vi to kažete. Pa ja sam, pošto se bavim 10 godina plesom, jako mnogo sam putovala, jako mnogo sam osvajala. Kao solo igrač sam bila dosta puta i prvak i osvajala sam druga mjesta, znači jako puno priznanja imam iza sebe. A od kako se Harizma Dance Studio otvorio,
Pa tu je, tu su trenutno tri velika prvenstva, to je državno, otvoreno i evropsko prvenstvo koje smo i dosta. Imamo nekde oko 7-8 pehara trenutno, tako da s obzirom klub postoji 3 godine, da je, eto, zadovoljna sam. Još malo pa 3 godišnje. Dobro večer, izvolite. Zlatika je kraj telefona. Pozdrav na Zlatko i Vanju. E, puno pozdrav, Gavi. Zlatko, ti si moj školski. Ja tebe pratim od... od Ibentupa. Ja, je tako? Da, od doba dinosaurusa. Baš. A Vanju isto pozdravljam. Ona je školska od moje čerke. Jaaa... Lindi tata. Super. Evo lepo sklopa generacija. Da. Imaš neko pitanje? Pa šta da te pitam, kako napreduješ, radiš? Da, pa... Nisam slušao emisiju od početka, pa onda baš mi interesuje. Aha, pa dobro, mi smo dotakli neke stvari, ono kao... Uglavnom, evo, sada došao sam u tu fazu da... ću uskoro da radim na novom materijalu i to će biti neki solo materijal, znači ne pod nazivom Griva, nego isključivo ja i to će biti nešto, ajde da kažem, nešto novo. Ja mislim da će do kraja godine i to da zaživi. Biće novo u smislu da ću ja pokušati sve da predstavim na neki novi način. Onda tu je saradnja sa Vanjom, gde ćemo mi ono da uradimo neki zajednički projekat gde se mi trudimo da ona napravi neku svoju solo karijeru, jer ona osim što odlično igra, ona odlično i peva. Tako da ćemo raditi na nekom budućem njenom materijalu i to je nešto već u povoju. Drugo, spremamo se za neku i manju turneju, što ovde, što po inostranstvu i otprilike, eto, to je onako u kratkim crtama. A inače, i dalje se bavim producentskim radom, radim za druge, pišem pesme, komponujem itd. Dakle, ostao sam u stvari, ili u stvari, bolje reći, vratio sam se malo svojim korenima. E, baš mi je drago. Što napravite, drago mi je, tako, prijatno. Hvala lepo na javljanju. Šta da kažem, evo, vidite kako se slučajno potrefi kompatibilnost generacija. Školski drug jednog mog gosta i tata školske drugarice mog drugog gosta. Znači, dugo gledaju i stari i mladi, tako i treba da ostane. Da. Upravo mi je slušalac koji se uključio u program, odnosno, pardon, gledalac koji se uključio u program, dao šlagvorta za jedno pitanje koje sam hteo da vam postavim. Otkud to da ste vas dvoje zajedno? Igra i muzika. Jedno bez drugog ne idu, ali ja sam načuo i naslutio da se tu nešto kuva. Naime, Vanja, vi se pripremate da se bavite muzikom, odnosno da pevate pored igre, a Zlatko je tu da pripomogne oko produkcije, oko saveta i tako dalje. Šta se tu kuva? Pa ovako, Vanja i ja smo se upoznali pre nekih, ja mislim, godinu i po dana. I... tada je začela neka tema da bi mogli da radimo zajedno. Vanja je inače devojka sa puno energije, puno tople energije i puno volje i želje da radi i da uspe. To je osnovno. Drugo, ne moram da spomenem da je riba škorpija. To treba nešto da znači. I poznajući njen temperament, i njenu želju i naravno gledajući njene nastupe i energiju sa kojom ona ulazi u sve to i profesionalnost kojom, ona, ozbiljnost koja je krasi i u čestim dogovorima, razgovorima došli smo do toga da je ona spremna da osvaja estradu. Zlatko, hvala, dobroveče, izvolite. Hvala. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Dobroveče, izvolite, tu smo. Ja želim da pozdravim sve vas u studiju, a posebno Vlatka. Ej, hvala. Babadara iz Gardinovača. Ja, pravim. Želim da pozdravim njega i njegovu porodicu, Zoricu. Hvala. I Zokija. Hvala. I da mu poželim sreće i zdravlja njemu i njegovoj porodici. Hvala. Od Babadara, ja mislim da zna ko je.
Da, da, verovatno znam. Zbog Avelina. Da. Hvala, jel imate neko pitanje za mene? Pa ne, verovatno, jednostavno vidim te i eto, želim da te samo pozdravim. Dobro, hvala. I pozdrav porodicu, puno i prijetno. Hvala. Hvala, prijetno. Hvala vam, gospođo, na javljanju. Poštovani gledalci, 041-411-196. Vanja, Zlatko je prokomentarisao ovu vašu eventualnu, ne eventualnu, nego već praktično gotovu saradnju, buduću. Šta vi na to kažete? Ja kažem da meni jako i posebno drago što radim sa čovjekom koji je 25 godina u ovom poslu. I jako sam srećna zbog toga i jako mi je drago. I ne nadam se, nego sam sigurna i ubeđena da ćemo uspjeti i da će ovo sve krenuti na neki uspjeh i na nešto stvarno što će imati publika da vidi da nešto kvalitetno dobro i ne sumnjam u to. Stvarno ne sumnjam. Ja vam želim od srca sve najbolje i da uspete i da što pre krenete, da uživamo i u vašoj igri i u pesmi. I mogu da zamislim, a i vi dragi gledalci, možete zamisliti kako će to da izgleda kada Vanja bude ovako atraktivno igrala i isto tako lepo i pevala. Pa kada te dve stvari spoji, to će biti užitak i za oči i za uši. Dobro večer, izvolite. Izvolite, čujemo vas. Ako ste tu, izvolite, mi smo tu. Izgleda da nešto nije u redu sa vezom, ali to ne smeta da mi vidimo jednu numeru. Sljedeći prilog, to je u stvari humanitarni koncert koji je bio organizovan od strane Radio Televizije Duga, koji je održan 30. decembra prošle godine u Domu za decu ometenu u razvoju u Veterniku, gdje se i ti, Zlatko, učestvovao, pa da vidimo tvoj nastup na tom humanitarnom koncertu. Inače, ti si mnogo nastupao u humanitarne svrhe. Da, pa ljudi koji se bave estradom uvijek imaju priliku da budu u različitim situacijama, da upoznaju različite ljude i da se nalaze u situacijama koje zahtevaju ipak da na neki način učestvuju i na neki način pomognu onima kojima je, recimo, pomoć potrebna. Ja sam, naravno, učestvovao u mnogim humanitarnim koncertima i na kraju onaj koncert iz 2000 je bio humanitarnog karaktera i mislim da ono što mi moramo u stvari da vodimo računu upravo o deci i svaku priliku i svaki poziv, ovo je televizija Duga je mene zamolila i moj veoma, veoma dobri prijatelj Neđo Kostić i ja jednostavno nisam mogao da se ne odazovem na to. Pre svega to je bilo fenomenalno, deca su bila izuzetno raspoložena, toliko puni energije, te tople, zaista iskrene energije, da je to bilo ovako, kako kažem, puno nabijenih emocija. Zaista sam uživao i čak tu sam ja, da tako kažem, izvan onoga što sam planirao i nepripremljenog programa uskočio i zaista veoma, veoma se prijatno osjećao. Ovaj koncert sam ja snimao, međutim kada sam te čuo kako ove stvari radiš u živo, ti si ovdje pevao, gledaoci čuju šta si pevao, ja nisam u jednom momentu da nisam vidio da si tu, ja bih mislio da je to Alen Islamović. Ima li tu neka tajna veza? Pa da, može se reći, nekada davno u stvari bilo je, kada je to bilo aktivno, kada se pričalo o radu sa dugmetom. Alen i ja smo bili dugogodišnji dobri prijatelji, zajedno smo prošli dosta toga. Družili smo se i utvrdili smo svojevremeno da imamo gotovo identične glasove. Tako da smo snimili svojevremeno jedan duet. I ta pesma je, čak sam Goran Bregović ima priliku da sluša tu pesmu i on nije primetio razliku između dva vokala. I čak mislim da on nikad nije otkrio da dva različite pevača peva. Kaži mi, molim te, kako si se osjećao među ovom dečicom kada su se ovako radovali tvoje pesme u tvojom nastupu i što si došao među njih da ih razanodiš? Pa ja moram reći, ja sam u stvari, kada sam došao na vaš poziv, ja sam poneo matricu, jer dosta dugo nisam imao javnih nastupa
ponao sam Matricu ono kao u smislu da, eto, jedno dve pesme na Matricu otpevam. Međutim, kada sam video tu sjajnu atmosferu i koliko ta deca zaista se raduju, ja sam odustao od Matrice, uzeo sam mikrofon i onda najbolje da pevam uživo. I onda sam se setio onoga što ja mogu odmah iz suga da pevam. I vidim da se oni to toliko dobro prihvatili, to je mene toliko ponelo da jednostavno kažem, emocije koje su me tada obuzele su u stvari uticale na mene toliko pozitivno da sam odlučio da moram da više toga uradim. I sada ćemo mi verovatno otići i obići još neka mesta. Dakle, koliko ja znam, planira se i da ponovo posetimo ovaj dom i ići ćemo i u Kamenicu, dečije selo, i koliko ja znam, još se planira neke takve stvari. Tako da, u svakom slučaju, svaki taj kontakt sa koji ima taj humanitarni karakter, ja sam vrlo rad da se dođem. I onda nema ono da li sam planirao ili nisam planirao svoju karijeru, definitivno onda ulazim odnosno muziku. Koliko vidimo iz ovog snimka, ti si bio među decom, bio si okružen njima, oni su pevali svi s tobom i bili su oduševljeni, pogotovo što nisu očekivali da ćeš se ti tu pojaviti i da ćeš pevati one pesme koje oni znaju i koje njima leže. Bijelo dugme je bilo veoma popularno, ti si pevao taj repertoar i izazvao si veliko oduševljenje kod njih, što se u ostalom vidi i iz ovog snimka. Da, pa ja nisam imao sad nešto veliki izbor šta da pevam, budući da nismo se ni pripremali, tako da nismo ni vežbali da me prate. Tako da sam ja odlučio da pevam nešto što deca sigurno znaju, a to je naravno repertoar Bijelog dugmeta i to je nešto što meni naravno leži, što godinama onako mi je hobi pevanje pesama Bijelog dugmeta. I može i pjesama, ne smijete. Može i pjesama, da. I bilo mi strašno drago kako su oni to odmah prihvatili i odreagovali, kako su oni preuzeli i pevali zajedno sa mnom. I u stvari bilo je vrlo interesantno. Pre toga je Neđo nastupio i otpevao njegov onako splet pesama. Deca su, ja mislim, ga progutala kao Neđa podsjetio na Elvis Prislija u najbolje doba. I ja sam nekako bio zbunjen, u stvari on i mene povukao. Ja onda kažem, daj mi mikrofon, idem pevam. Iako sam do tada još razmišljao da li ga nastupim, budući nisam bio nešto specijalno spreman. I žao mi jedino što Vanja nije nastupila. Ona je imala neki privatni problem, ali je bilo planirano da ona nastupi, da ona tu među decom ovako pokaže neke svoje. Pa jako žao i nadam se stvarno ću sljedeći put. Upravo sam to hteo da pitam sada, evo prilike. Naime, ti si malo pre rekao, mi ćemo ponovo biti u Dečijem selu. Mi smo bili i danas u Dečijem selu. Još jednom im čestitamo slavu i ne samo njima, nego svima koji slave Svetog Savu, svim đacima želimo srećan praznik, školsku slavu, Svetog Savu. Iskrene čestitke od strane televizije Duge i današnje gostiju koji se pridružuju tome. Želimo vam sve najbolje i nek vam je sa srećom Sveti Sava. Upravo si rekao, mi ćemo se ponovo pojaviti u Dečijem selu 8. marta. Imaćemo humanitarni koncert, ne u Dečijem selu, nego u ovom domu u Veterniku. A pre toga par dana imaćemo isto tako humanitarni koncert u Dečijem selu u Sremskoj Kamenici. Nadam se da ćeš se odazvati, da ćeš biti naš gost. Mi ćemo to medijski propratiti. A sada pitanje za Vanju. Naravno. Vanja, da li možemo da se nadamo i već sam dobio odgovor predvidno? Naravno, meni jako žao što prošli put nisam bila, stvarno bilo je nešto, neki privatan problem. I jako mi je žao što nisam bila sa njima to da podelim, ali kako da ne, sljedeći put naravno, tu nema pogovora. Evo, ja se u njihovo ime zahvaljujem. Nadam se da ćemo napraviti pravu priredbu za decu. Oni to zaslužuju. Zaslužuju svi, ali i deca naročito. Deca su ukras sveta i tako dalje, da ne nabrajamo. Ja bih zamolio, ako možemo sada da pogledamo, ljubav i patnja i bol su tesno povezani, zbog ljubavi ima i ubistava, ali ipak da mi pogledamo Il me ljubi, il me ubi. Ja sam za onu prvu varijantu, ali da pogledamo pesmu, odnosno spot Grive, pesmu Il me ljubi, il me ubi. Thank you.
Otišla si, kažu s drugim, sve je sada tim. Ne kunem te, već te molim, ne idi sa njim. Te ljubim, ne idi s njim. Il me ljubi, il me ubi, a ne igraj se s njim. Ne dam nikom da te ljubim, ne idi. Vetar suvo lišće nosi, mesec tužan zri. A u meni duša gori, ko zna gde si ti. Evo, dragi gledalci, ponovo smo u studiju televizije Duga. Vidjeli smo Il me ljubi, il me ubi. Na vama je izbor, odaberite varijantu, ali vodite ljubav, nemojte rat. Čista španska priča. Čista španska serija. Ovaj, Zlatko, htio sam da te pitam, ti si u ovoj svojoj dugogodišnjoj karijeri i u dugogodišnjem bavljenju muzikom imao mnogo turneja i nastupa po inostranstvu. Šta ti je ostalo u lepom sećanju po tim turnejama po inostranstvu i šta ti je ovako nezaboravno sa tih turneja i putovanja? Pa, da, to je dobro pitanje. U stvari, kao i svaki muzičar, kad se naputuje, nagleda se svakakvih lepih i ružnih stvari, ali mislim da turneje po inostranstvu su vrlo interesantne zbog te neke, tako kažem, egzotike. Ja pripadam generaciji koja je imala dovoljno prostora i mogućnosti da ide preko i da obilazi ono što je Evropu, što nešto šire. I mislim da su to doživljaji koji su tako u stvari neopisivi. To treba ipak razumeti s jedne druge strane da je vrlo interesantno kada mi odavde odemo negdje dovoljno daleko, a ta publika vrlo dobro zna i repertoar, i zna i ko si, i šta si. To je nešto što onda izaziva neke dublje emocije. Naravno, samo upoznavanje nekih interesantnih gradova, nekih interesantnih ljudi, običaja.
hrane, pića, to su stvari, mislim da se tu sakupi čitavo bogatstvo i da muzika je vredna zbog tako nekih doživljaja. Pa muzika je nešto što spaja ljude, spaja generacije, zato i postoji taj evergreen. U stvari muzika i postoji zato da bi se ljudi družili i da bi se zbližili. A oni koji se bave muzikom ne mogu da budu ništa drugo do plemeniti ljudi koji šire to prijateljstvo i koji tu neku produbljuju tu neku vezu, odnose među ljudima. Jer u svim situacijama čovjek i kada je tužan i kada je sretan, muzika je ta. Postoje i muzika, što Bregović sada ima grupu za svadbe i sahrane, postoji muzika za svaku namenu. Pa u stvari, samo ako mogu da dodam, muzika spada naravno pod kulturu. E sad, jako je bitno gajiti muziku, odnosno gajiti kulturu, zato što pečat jedne države uopšte je upravo visina njene kulture. Ja sam često pričao i polemisao sa ljudima, ja kažem, država može da nestane u obliku svojih granica. To možda se menja, ali kultura je ona što ostaje. Ima gomila naroda čija je kultura ostala, iako im recimo sama država nije ostala. Što znači, treba gajiti kulturu, puno ulagati u kulturu. Kultura je nešto što je vrlo zahvalno i vuče prema napred. Tako da ima gomila izuzetnih umetnika, nepriznatih ili nepoznatih, treba im pomoći. Mediji su tu, što se kaže, vrlo dobri i podržavaju mnoge stvari, ali bi trebalo recimo i same institucije koje se bave gajanjem kulture da malo obrate pažnju, jer sportisti i muzičari najbolje reprezentuju zemlju i narod odakle dolaze. Muzika i sport nemaju granica, pa čak i posle ovih nesretnih zbivanja, prvo što je krenulo povezivanje zavađenih strana, to je upravo bio sport i muzika. Da, odnosno da su slušali samo muzičare i da su se bavili sportom. Ne bi ni došlo do ovoga do čega da jeste, apsolutno. Vanja, moram vama da se obratim. Da meni date savjet, kako ja da doteram liniju i da izgledam ovako vitko, recimo da skinem na 20 kg? Opa, ne treba baš toliko je sad. Sad nećemo, preterujemo. Koliko sati bi trebalo da provedem u vašem studiju i da igram da bih mogao da skinem 10 kg? Pa to sve zavisi od organizma, od načina ishrane. Mora da se reguliše način ishrane, ali ne može samo da se trenira, a da se jede gomile slatkiša i mnogo hleba i svega. Znači, treba... I ne sme uveče da se jede. I ne sme uveče da se jede, naravno, posle 6 sati. Znači, treba se regulirati. Ova večera što smo dogovorili, posle emisije otpada. A, Boga mi ne otpada. Znate šta, ja sam se konsultovao sa mnogo lekara kako da doteram liniju. Imao sam ja mnogo više kila nego što sada imam, ja sam to i uspeo. Svi su rekli, moraš smanjiti hranu i povećati kretanje. Slažem se, jeste tačno, međutim, ja sam ih pitao, nisam došao zbog toga, to ja znam i bez vas. Recite vi meni kako ja da jedem šta hoću i koliko hoću, a kako da izgubim kile. Postoji li takav neki recept? Pa se zavisi koju vrstu hrane vaš organizam prihvata i čime treba se hraniti. Čovjek je sve što jede. Zdrav čovjek jede sve. Dobro, poštovani gledalci, evo, krenule su fotografije Vanjine. Vanja, možete komentarisati ove fotografije. Ja možem da kažem da je fotografija radio Srđan Doroški, poznati kao Srki. Ja sam stvarno zadovoljna fotografijama ti. Da, Srki napravio jednu seriju fotografija, vrlo uspelih fotografija i to je... Fotografija je rađena prošle godine, tako? I ispostavilo se da je Vanja veoma, veoma fotogenična, što mislim da se ispriloženo da primetiti. Prvo, jako je dobar kao kako se to kaže, ne učenik, nego... Pripravnik. U svakom slučaju, vrlo je dobra za saradnju po pitanju fotografija. Vrlo je atraktivna, to naravno i vidi se, i fotografi uživaju kada rade sa njom. Mislim da imaju razlog. Ja verujem da i gledalci uživaju kada gledaju te fotografije, bez obzira da li ovako na televiziji ili u nekim časopisima. Dakle, eto šta jedna dance škola učini od devojke. I, evo, to su rezultati pravilne ishrane. Ja moram da kažem da je u teretanu, na primer,
U teretanu sam bukvalno ušla i izašla, tako da sem prakse koju sam imala, ali u teretanu stvarno ne ulazim i to me ne zanima. Svi mišići koje imam, to su isključivo od plesa. I stvarno svakoj devojci bi preporučila da ako hoće da izabere sport kojim da se bavi, da to bude ples. To je nešto čime se najbolje, najbolje definiše građa i stvarno sve plesačice, koliko znamo u svetu, Britney Spears je prva plesačica i pevačica, izgleda fenomenalno. Ima da ona se bavi isto i plesom i jogom i stvarno, ja ne znam, ples je najatraktivnije, najbolje za žene. Ono što je dobro što kod plesa, zato što u stvari nisu svesne da dok plešu, da u stvari rade na oblikovanju svoga tela. Svaki ono što mišić, ja nikad nisam razumeo, oni koji idu na jogging, jer trčiš nekoliko kilometara, to je jako, ono, meni jako dosadno. Jer radio je igram fudbal, pa onda znam dok vijam loptu, ja u stvari i radim na svojoj kondiciji i uopšte na jačanju ono, imuniteta. Ne baš toliko na liniji, recimo. Ali mislim da mnoge stvari se postižu kroz zabavu, a mislim da je ples upravo jedna od vrsta zabave koja je užasno korisna. I rezultati su... Korisna i naporna. Gde su ove fotografije rađene? Rađene su ispred NS Time-a. Zato što to je i u NS Time-u ima par fotografija koje smo radili. Hteli smo baš takav prostor iz razloga zato što tu idu motori i... Šta da kažemo? Ona ima jedan određen odnos prema koži i prema ambijentu. Srđan Doroški kao fotograf imao je odličan osjećaj koji je ambijent onaj koji je zahvalan za nju. Tu su se jako dobro pronašli, nju interesuju motori. U stvari ona je u duši rockerka. Ona da se rodila nešto ranije, ona bi sigurno bila onako predstavnik te hippie generacije. Da, kada je sve da. Bilo ono, vojite ljubavne rata. Tačno, ja uvek se zalažem za to. Poštovani gledalci, nažalost, vreme nam je pri kraju. Zlatko, za kraj, poruka gledalcima. Pa ja bih poručio da sve što rade, da rade otvorenog srca, da rade iskreno i da svu svoju toplotu i pozitivnu energiju prenose na druge. Jako lepa poruka. Vanja, ja bih želela pozdravim sve gledaoce televizije Duga i da kažem da budete lepi, vedri, nasmeni, zdravi, da budete zaljubljeni i to je to jedan poljubac i pozdrav. Hvala lepo, poštovani gledaoci, ovo je bilo još jedno izdanje emisije Naš gost. Moji večerašnji gosti bili su Vanja Toksik i Zlatko Griva. Zlatko, mnogo ti hvala što si bio večeras moj gost, možeš da ideš. Hvala i vama. Vanja, tebi također mnogo ja hvala, s tobom ću se već nekako snaći. Hvala i vama. Poštovani gledalci, zahvaljujem se što ste bili sa nama, ostanite i dalje uz programe Televizije Duga i želimo vam sve najbolje i još jednom sretan vam Sveti Sava. Živjeli i prijatno.